Ponovno smo u studiju, poštovani gledalci, govorimo o jednom novom zakonu, zakonu o stanovanju, a u tome nam pomažu stručnjaci iz ove oblasti, gospodin Ivan Zlatić, Udruženje učitelj neznalica. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje sam. Gospodin Marko Aksentijević, Udruženje Ko gradi grad. Dobar dan i vama. Hvala što ste došli, vi ste iz Beograda, kako ste putovali? Pa dosta dobro, s obzirom na to kako je napadalo, delovalo je da će biti probijanje, međutim baš je glatko prošlo. Bezbedno ste stigli do Svrljiga, je li tako? Da. Da kažemo nešto više o tom novom zakonu o stanovanju. Pa dakle, to je zakon koji se tako dosta dugo priprema, on čeka se, dakle, poslednji zakon je donet 1992. I, dakle, evo sada je 2016. Dakle, to govori o tome koliko dugo ta oblast nije sistemski menjana, iako se došlo do ozbiljnih strukturalnih promjena, dakle, stambeni fond se među vremenu privatizovao. I ovaj zakon koji se, dakle, sada nalazi u Skupštini, on je prošao javnu raspravu, dosta je skromnu, ovaj, da upotrebim eufemizam za taj proces koji postoje samo kako bi se reklo da su građani mogli da učestvuju. Dakle, taj sam zakon, on menja tri druga zakona. Dakle, osim zakona o stanovanju, on će ukinuti i zakon o održavanju zgrada i zakon o socijalnom stanovanju. To znači da onda, dakle, sve te oblasti će sada pokriti. I sad, dakle, to je, on ima po tim oblastima, kako sam ih i pobrojao, raznih spornih pitanja. Ono što je najviše negde buke diglo u javnosti jeste bilo, dakle, to pitanje o profesionalizaciji upravljanja, odnosno, dakle, nametanje profesionalnog upravnika stambenim zgradama koji imaju više od 30 stambenih jedinica. I to je, dakle, to, sada u ovom drugoj verziji koja je otišla u sam parlament je to ukinuto. Iako je, dakle, dalje ostala, da ako ne može drugačije da se dogovori, ljudi onda im se nameće to rešenje. Ali, dakle, ono što je generalno ostalo u celom duhu zakona jeste taj pristup kako se stvari rešavaju. A to je, dakle, to prinudom i prisilom i, dakle, uopšte, dakle, on, represivnim merama. Dakle, to, zakonodavac prepoznaje ispravno da je se fond zgrada u kojima živimo se nalazi u lošem stanju i da nešto treba tim povodom da se uradi, ali ono što ne uspeva da prepoznaje jeste koren tog problema, to je, dakle, prosto veliko siromaštvo koje ne omogućava ljudima da ono, ni sobstvene stanove drže u stanju koje bi bilo dugotrajnije, a kamoli da investiraju u zgrade. Znači, to je novi namet zapravo. Dakle, i to više njih, dakle, evo sad, dakle, konkretno na nivou, dakle, upravljanja i održavanja, to su dva nova nameta. Dakle, jedan je koji se plaća profesionalnom upravniku, a drugi je koji se plaća za osiguranje zgrade. Kako će biti to određeno? Ko će osigurati zgradu, neko osiguravajuće društvo? Na koji način? I ko će definisati to? Pa dakle, sad ne znam tačno detalje, u svakom slučaju, dakle, pretpostavljam da će bilo koje osiguravajuće, dakle, da je prosto obaveza profesionalnog upravnika koji dođe da upravlja zgradom ili, dakle, upravnika koji se sada izabere u samoj stambenoj zajednici, dakle, da će morati da sklopi ugovor sa nekim osiguravajućim društvom koje će, dakle, da u odnosu na veličinu zgrade odredi. Ali ono što je, dakle, neobično tu jeste da to, praksa ne poznaje puno obaveznih osiguranja. Dakle, to ima sa kolima, zato što to kao prosto često je... To je najčešći oblik osiguranja, životno, da. Pa da, često se napravi životno, to, ne, šteta stvar, drugome. Prosto, pa da. Ali kako su zgrade postale opasna stvar do te mere da mora da se obavežu ljudi. Dakle, to je zapravo osiguranje od štete koje će biti načinjeno drugima. To, dakle, nije da ako se zgrada raspadne će vama da bude nadoknađeno to, nego ako padne fasada nekom na glavu. Mi smo bili zbog toga.
Dakle, to svakako da, s tim što dakle, sad je ovo dakle, fond koji zapravo će da isplaćuje treća lica koja budu povređene od strane grada. Ali kao što rekao, dakle, nije sporno to da se taj stambeni fond nalazi u lošem stanju, ali se postavlja pitanje na koji način se to rešava. Dakle, recimo, postoji dakle, to, ono, novi zakon daje mogućnost lokalnoj samoupravi da naloži zgradi da sredi fasadu o svom trošku. Dakle, da prosto proglasi neki kraj sad za ono, istorijski ili već iz nekih drugih razloga važni. Posebne važnosti. Da, i dakle, onda to znači dakle, da stanari tih zgrada koji se nalaze u tom kraju, dakle, treba da dovedu svoje fasade u reprezentativno stanje, gdje se pritom ni na koji način u zakonu ne propisuje koje je obaveza same lokalne samouprave koje, dakle, nameće sada, dakle, to ono, novi režim da učestvuje tim troškovima. Što, dakle, dovodi do toga da postoji sigurno određena količina ljudi koji će morati da se iseli iz stanova zato što su odjednom počeli da žive u istorijskim četvrtima koje sad prosto ne mogu sami. Dakle, u svetu se to ipak, iako se to tamo dešava i dalje je sporna praksa, postoje dakle, mehanizmi gde to privatni sektor ipak malo više učestvuje u sređivanju kraja u kome zarađuje novac i takve stvari. Tako da, prosto čini se dakle, da sva rešenja koje se pojavljaju su prosto dakle, samo još nameta, kao da su to džepovi građana nepresušni i da je samo će to da eto dakle ljudi su oni ne ljudi vole da im se zgrade raspadaju. Dakle otprilike je to ono što dakle to eto ima para samo neko treba da dođe i da to naplati i to. Kakve su reakcije u Beogradu, gospodine Zlatić? Pa reakcije na javne rasprave su bile veoma burne i pored naravno ovog problema o kojem Marko govorio koji je izazvao najviše ogorčenja kod stanara, vlasnika stanova. Čisto, samo prosto moram da se nadovežem pa da mi napamet ilustracije radi kako je postupanje države sad u ovoj stvari za objekte koji su u državnom vlasništvu na njih se neće primenjivati ovaj zakon, znači država će sve sad ove užasno pooštrene mere na koji način stanari treba da se brinu o objektima u kojima žive, primjenjivati samo na građane. Oni objekti koji, u kojima država je uselila svoju administraciju ili bilo šta, oni nemaju sve ove obaveze održavanja i sve ove dodatne namete koje će građani imati po zakonu o stanovanju. Čisto ilustracije radi kako država postupa ove stvari. Još dodatni problemi koji su ono ražestili i zabrinuli s pravom građane na svim javnim raspravama i u Beogradu i u drugim mestima. Jako puno smo govorili o problemu prinudnih iseljenja. To je u Srbiji 2016. godine jako važno pitanje, pošto smo ušli u ovu surovu fazu kapitalizma sa sve uvođenjem privatnih izvršitelja, kad taj problem postaje mnogo zaoštreniji, mnogo žešći nego što je bilo ranije kad su izvršenja bilo u nadležnosti suda i kad je u nekom odnosu sa sudom ipak moglo da se računa na neku humanost u situaciji gde se ljudi izbacuju iz stana koji je minimum i koji im je jedini krov nad glavom. To sada s jedne strane, sad kad imate protiv sebe samo privatnog izvršitelja, na takav neki odnos više ne možete da računate, na neki humani odnos koji će imati u vidu situaciju u kojoj se nalazi građanin koji se iseljava. S druge strane, zakonom o stanovanju je umanjen i onaj minimum koji je postojao u prethodnim propisima, kakav takav, da prosto ljudi koji su najugroženiji, a koji iz bilo kog razloga, nema veze da li nisu mogli plaćati bankarski kredit ili koji god drugi razlog da je u pitanju, kad treba da se izbaci iz nečega što im je jedini krov nad glavom, da mora ipak da postoji neki humani minimum da se ta situacija ili prolongira ili prosto da se rešava na neki drugi način. To sad sa umanjenjem prava koje ima građanin kao stanar u svom jedinom krovu nad glavom i sa uvođenjem privatnih izvršitelja, bojim se da ulazimo u još, znači, građanin zapravo u toj situaciji nema nikakva prava, ne postoji nikakva briga za njegov položaj, kažem, zbog čega god da je došao u situaciju da prosto gubi jedini krov nad glavom i, nažalost, čini nam se po onome što su makar naše iskustva na
na teritoriji Beograda, pošto tu pretežno kao udruženja delujemo, je da su, da je to surovije postupanje zapravo već počelo, iako zakon o stanovanju nije još ni stupio na snagu, ali je to negde taj politički pravac u kojem se ide. Imali smo svega u poslednjih par meseci u nekim slučajima koji mi pratimo situacije da izvršitelji izlaze na teren u ovim ovakvim zimskim vremenima, što je ranije, znate, makar bilo neka dobra praksa, da ako već morate nešto tako da uradite, da ne radite u uslovima ono najgore kijameta, da ove ljude po snegu i zimi izbacujete napolje. Uvek se, to je onaj takozvani zimski moratorijum, tako se to popularno zvalo, da se ipak takva izvršenja ne sprovode, makar u onim najgorim vremenskim uslovima. Sad, već smo, kažemo, u par slučaja imali situacije, se više ni to ta neka dobra humana praksa ne poštuje. Krenuli smo odmah sa zakonom, da pričamo o tome i pričat ćemo još, da predstavimo i vaše udruženja koje deluju na teritoriji Beograda, a malo su poznate u ovim krajevima. Izvolite. Dakle, udruženje iz kojeg ja dolazim, Ko gradi grad, se zapravo bavi zbog to mogućnošću učešća građana u, dakle, politikama grada. I sad, dakle, to u ovom konkretnom slučaju se, dakle, bavimo stambenim politikama i u kojoj meri ljudi imaju, dakle, to priliku da određuju i učestvuju u, dakle, politikama koje se tiču, dakle, te mikro zajednice. A bavili smo se, dakle, i na načinima na koje se, dakle, donose planovi generalne i detaljne regulacije, na načinima na koji se, dakle, se vodi dijalog koji završava u vidu nekih prostornih i urbanističkih planova. Tako da je negde to naš fokus, jeste, dakle, u kojoj meri, dakle, građani poznaju, razumeju i imaju prilike da učestvuju u procesima koje definišu njihovu, dakle, to fizičku okolinu. Počeli smo, dakle, više kao neki to forum gde smo, dakle, dovodili onu predstavnike vlasti, stručnjake, to građane, ali smo vremenom, dakle, negde shvatili da u tom dijalogu je zapravo ta ova strana građana, dakle, suviše slaba da bi mogla da parira, odnosno, dakle, to ljudi ekonomske moći i političari prosto nemaju incentiv da pregovaraju sa nekime koga ne doživljavaju dovoljno relevantnim, i u tom smislu se, dakle, negde i naš fokus prebacio na osnaživanje baš, dakle, to različitih pokreta, a i sami smo, dakle, u zadnje tri godine počeli da razvijamo nešto što bi, dakle, najjednostavnije opisati kao pokušaj revitalizacije stambenih zadruga. Dakle, to nekada se kod nas, dakle, to tako, dakle, još i to ono, u 19. veku su postojala, dakle, već ta praksa stambenog zadrugarstva. Mi sad pokušavamo negde da vidimo koje su mogućnosti za to danas, pogotovo u ovim uslovima nedostupnih stanova. Dakle, to mi smo sad načeli pitanje samog zakona, nismo se dodirnuli ove opšte, dakle, to šire toga šta se dešava sa mogućnošću da se uopšte reši stambeno pitanje. Ali pretpostavljam da ćemo i to se dotaći malo kasnije, da pustim kolegi Zlatiću. Da nam predstavi svoje udruženje. Udruženje, ukratko, da. Učitelj neznalica je platforma samoobrazovanja i celoživotnog obrazovanja, tako smo krenuli da radimo kao neformalna grupa, a od 2012. i formalno kao udruženje, mada kao jedan deo smo radili ne kao formalna nevladina organizacija, onda smo od 2012. godine, prosto jer smo smatrali da je permanentno obrazovanje nešto što je jako, jako važno, obrazovanje se ne završava onda kad završite školu i politički kompetentan građanin nikad ne prestaje da i ne treba da prestane da radi na samoobrazovanju. Onda smo krenuli da razvijamo sa društvenim grupama sa kojima radimo, a to su prvenstveno ratni veterani, učesnici ratova 90. godina i radnici, bivši radnici ili mali akcionari iz društvenih preduzeća koja su prošla kroz proces privatizacije, da to su uglavnom dve društvene grupe sa kojima najviše radimo. Smo onda krenuli da razvijamo i sve konkretnije i konkretnije aktivnosti kroz taj zajednički rad, tako da sad već imamo više aktivnosti na tom planu. Imamo projekat pravne pomoći koji radi sa radnicima koji su
ili ostali bez posla ili imaju različita druge vrste potraživanja, naročito kad su u pitanju preduzeća koje se završalo u stečaju ili o nekoj privatizaciji koja se završila na neki kriminalan način ili neki drugi, tu od krivičnih postupaka koje ljudi vode pa do različitih imovinskih zahteva kad su mali akcionari u pitanju, znači pravna pomoć koja pokriva sve te probleme gde građani nisu u mogućnosti da ostvare svoje prava zbog raznih političkih pritisaka, ta prava, odnosno da reše te probleme koji proizilaze iz procesa privatizacije. Dakle, to ste vi da im pomognete? Da, kažem, razvijamo taj projekat pravne pomoći od 2013. Početkom 2013. godine je počeo i da, sad već ima neku, ali nažalost ono što je sve vreme problem u ovome što pričamo i taj projekat smo nažalost u prilici za sada da realizujemo samo u Beogradu, mada je on problem propadanja preduzeća u privatizaciji možda čak i drastičniji van Beograda nego, a prosto mi kao udruženje, takvi su nam kapaciteti da još uvek ne uspevamo da izađemo iz Beograda. Drugi pravac aktivnosti o kojoj sam govorio, taj rad sa ratnim veteranima i drugim učesnicima rata 90-ih godina, koji takođe imaju problem statusa, ozbiljne pravne probleme i kako je zakonski regulisan njihov status. Ima ljudi kojima se čak ne priznaje ni učešće u ratu, počeo samo od tog osnovnog problema pa do drugih mnogih koje veterani ne mogu da reše. Tu smo već i bili u prilici da obezbedimo fondove, da radimo malo i van Beograda, radili smo u nekoliko gradova van Srbije i još uvek održavamo tu mrežu i da pokušamo da između ostalog i sa udruženjem ratnih veterana iz Niša, koje ovom prilikom naročito pozdravljam, naravno pretpostavljam da ovo mogu da prate, da radimo zajednički na tom nekom pritisku za početak da država uradi ono što je elementarno pristojno s njene strane, a to je da se prizna status svim učesnicima rata bez obzira na sve moguće političke kontroverze koje neko može da smisli kao izgovor zašto ljudima koji su se odazvali pozivu da brane zemlju danas nigde ne piše ni u kakvoj knjižici da su tamo bili, niti im mogu da na bilo kakav način realizuju svoje prava. To je jedan pritisak koji već dosta dugo traje i čini mi se da makar na nivou javnosti, što je važno, na nivou javnog mnjenja, polako dolazi do nekog šireg pritiska da bi taj problem mogao skoro se rešiti. Mi pozivamo i naše gledalce da vam postave pitanje. 018-824-493 je broj telefona otvoren za sva vaša pitanja za naše goste. Govorimo o zakonu o stanovanju. Kakva je saradnja sa ostalim udruženjima? Kažete da radite na teritoriji Beograda, ali mnogi vas prate i žele da vam se priključe. Pa dobro, da, nije, ne znam, ne bih toliko davao nam na značaju, u tom smislu da mi smo dosta skoro počeli da, i međusobno da sarađujemo na ovoj temi, ali evo sad u oktobru smo organizovali zajedno jedan skup u Beogradu koji se zvao takozvano stambeno pitanje, gde smo zapravo išli sa idejom da okupimo to različite što organizacije, što to neformalne grupe, koje se bave problemima stanovanja. Dakle, da li su to problemi velikih komunalnih troškova, kao što je recimo udruženje predsednika Skupštine stanara iz Niša, ove koje smo posetili. To je naše prvo pitanje vama, komunalni problemi u stambenim zgradama stanara. Pa dakle, samo da završim. I onda recimo da isto postoji u Novom Sadu inicijativa za slično udruženje, dakle isto to predsednika Skupštine stanara. Tako da u tom smislu da postoji negde, se sve više ta najlokalnija zajednica prepoznaje kao neki mesto koje zahteva udruživanje građana i dakle gde se rešavaju neki važni problemi, dakle s tog egzistencijalnog načina, i komunalni problemi tu jesu svakako dosta pritiskaju. Dakle, zapravo dolazimo u situaciju gde ljudi, dakle, i pored toga što dakle, su to vlasnici stanova, ne mogu da namire ni troškove, to komunalija, već dolaze u ovu situaciju da ih se
da ih se preti prinudnim iseljenjem. Sad je trenutno zapravo poslati zakon o javnim komunalnim preduzećima u skupštinsku proceduru, tako da je to nešto čijem, dakle, to tekstu komentara sprem tog zakona još uvek usaglašavamo baš u ovoj koaliciji koju sam spomenuo, ali Ivan je više proveo nad tim tekstom, povjerojatno može i više da kaže o javnim preduzećima, da, pa pretpostavljam da će već koliko naredne nedelje da izađe taj naš zajednički stav povodom ovog zakona, dakle usaglašen sa udruženjem iz Niša i iz Novog Sada. Uvek je nezgodno kada govorimo o novom zakonu i kada ga kritikujemo, ne bih volao da neko stekne utisak da mislimo da je dosadašnji zakon bio dobar. Neće se ništa naročito popraviti ni u jednom od onih osnovnih problema koji postoje u radu javnih preduzeća u Srbiji još od početka 90. godina, od kako smo prešli na taj sistem javnih preduzeća. I dalje je, znači nije izmenama zakonskim dotaknut onaj osnovni problem, a to je da mi zapravo ne znamo na koji način se formiraju cene, potpuno je, osim što, kažem, povremeno možemo da saznamo i evo iz nedavnog, iz izveštaja Državne revizorske institucije i iz izveštaja Saveta za borbu protiv korupcije od pre mesec dana o medijima, iz koga smo mogli da saznamo kolika sredstva se potpuno bez razloga iz javnih preduzeća odlivaju na propagandu, za šta nikakvog razloga nema, imajući vidu da su to monopolistička preduzeća i da ne postoji prosto nikakav razlog za tolikim reklamiranjem. Zato samo taj aspekt da navedem, inače, na koji način se formira cena, na koji način se dolazi do te cene sa kojim se građani globe za usluge koje plaćaju, kako se ta sredstva troše, znači sve ostaće sa ovim zakonom podjednako netransparentno kao što je bilo i do sada. To sam htela, poredimo stari i novi zakon. Gde smo mi odmakli kao društvo i kao sistem u izglasavanju novog zakona? Ima li pomaka? U ovoj oblasti ne samo da nema pomaka, nego je čini mi se, mada ok, moram priznam, ta praksa već dosta dugo traje, ali bez obzira ovo što smo malo pregovorili, kako je organizovana javna rasprava vezana za zakon o stanovanju. Javna rasprava o zakonu o javnim preduzećima nije uopšte ni sprovedena, čak ni ovakva fingirana, o kako je Marko govorio malo pre slučaj zakona o stanovanju, znači mi smo navodno, jel makar nam se kaže da smo društvo koje sve krupnim koracima ulazi u razvoj demokratskih institucija, zapravo kad pogledate mogućnost građana i civilnog sektora, ali prvenstveno građana, da se na bilo koji način uključe, da mogu nešto da kažu, da mogu nešto da prokomentarišu i da to što oni prokomentarišu ima neki značaj i neki uticaj na zakonodavca, to je, kako možemo da pratimo mogućnosti, za to su sve manje, a ne sve veće. Znači, ako bismo krenuli sad od 80. godina, pa ako bismo poredili još sa periodom socijalističke Jugoslavije, nažalost, moramo da kažemo da je mogućnost građana da utiče na političke procese danas manja. Znači, mi smo u silaznoj ovoj liniji od 89. godine do danas. I samo nam se veći izdaci nameću, tako, i udar na budžet je još veći. Pa jeste, da, ja sam isto govorio sam o tom duhu rešenja zakonskog i negde, dakle, to kad pogledate, dakle, to ono, uopšte, politike koje se tu primenjuju, dakle, to je tako to, ono, smanjuju se plate i penzije, povećava se porez, stavljaju se novi nameti, dakle, to ide se, ono, to uvodi se komunalna policija, dakle, prosto, dakle, ide se sa tom pretpostavkom, dakle, da samo treba naplatiti, dakle, ono, nekako, fali nam te političke imaginacije, dakle, to, ono,
mogućnosti da smislimo nešto što će da funkcioniše van okvira dakle, tog zadatog, samo treba istresti para. I dakle, u tom smislu su dakle, ovi protesti koje Ivan spominje opasni, jer prosto dakle, oni zatvaraju mogućnost da mi dakle, kroz neki to dijalog društveni dolazimo do rešenja koje bi bila primerenija, a ne da dakle, samo dakle, to ono, dalje siromašimo i dakle, što dakle, postaje ono, to neodrživo. Dakle, tu smo. Šta je sa kategorijom socijalnih stanova? Pa dakle, socijalno stanovanje ono dakle, postoji već nekih 10 godina, ako ne i malo više. Mislim, problem sa socijalnim stanovanjem ima raznih, ali je dakle, najveći problem je što je ono dakle, i dalje jako skromno, u smislu dakle, to se radi o promilima ljudi koje dakle, uspeju da zadovolje svoje stambeno pitanje kroz programe socijalnih stanovanja, jer to je najčešće dakle, dolazi kao donacija neke vlade iz Evropske unije, ili i to dakle za pitanje rešavanja dakle to je ono recimo za izbjeglice ili za već neku drugu dakle, ugroženu kategoriju. U svakom slučaju dakle to je jako marginalna količina stanova koja uopšte postoji. I sad dakle to država dakle sada u ovim novim zakonom verovatno i unapredila same dakle te mehanizme, ali nije predodredila pare za to rešenje. I u tom smislu dakle, to je dakle, jedna politika koju država ima, jedina druga politika koju država ima vezana za olakšavanje, rešavanje stambenog pitanja jeste subvencionisanje kredita za stanove. I u tom smislu, dakle, jasno je dakle, da ako je ovo dakle, pokriva samo dakle, to najugroženije stanovništvo, a ovo ipak dakle, ono, gađa neke ljude koji su dakle, uopšte u stanju da uzmu kredit. To dakle, danas nije uopšte čest slučaj. Imamo ovaj problem sa Švajcarcima. Pa imamo razne tu probleme. Dakle, i ovi ljudi iz udruženja bankarskih klijenata Efektivani su bili, isto govorili na ovom skupu koji smo organizovali u oktobru, sa jednom jako jasnom porukom da dakle, stambeni kredit ne treba uzimati ni po koju cenu. Dakle, da je to daleko racionalnije živeti kao podstanar celog života nego uzeti kredit. I sad, dakle, ali opet, dakle, s druge strane, to u sistemu koji, dakle, nema veliko, dakle, to državni rentalni sektor, dakle, gde to mogućnost podstanarstva zapravo zavisi potpuno, dakle, na privatnom tržištu, koje je sada s ovim poslednjim zakonom, dakle, ovim izmenama koje čekaju da se usvoje, potpuno deregulisano. Dakle, sada je to svedeno na puki ugovorni odnos. Dakle, prethodni zakon, to što kaže Ivan, nije da ga treba braniti, ali bar jeste predviđao određene garancije. To da nije mogao da vas, ko vam izdaje stan, izbaci tek tako na ulicu. Nije mogao da vas izbaci u određenim mesecima i takve stvari. Dakle, ovo sada, po ovome kako je zakon, predlogu koji je otišao u proceduru, dakle, vas može kao podstanara u roku od 8 dana da vas obaveste, dakle, da treba da napravite pustite stan, dakle, jer je to onoliko koliko traje otkazni rok za ugovor. U tom smislu, dakle, i bivanjem podstanarom je, dakle, jako teška kategorija. Koliko imamo zapravo podstanara u Srbiji, to se ne zna. Pa ja ne znam, dakle, za Beograd se spekuliše sa cifrom oko 200.000, ali isto, dakle, to je dosta dodatno nezahvalno, jer je se podstanari kriju, jer, dakle, da bi se ne bi plaćao porez, to ne potpisuje se ugovor, onda dakle to često ljudi koji iznajmljuju stanove daju instrukciju da kad dođe u ovi popisivači ili ko već da je rođak, dakle to na razne načine se dovijaju, jer dakle i kada se ponudi ugovor podstanaru, dakle to teret poreza koji je 20% uvek spada na podstanara i onda dakle ovaj naravno odbije jer dakle ne vidi to mogućnost da plaća dodatni namet da bi imao dakle, taj svoj odnos regulisan, što dakle, dovodi do nekih daljih naravno problema, ali je prosto dakle, to ekonomska realnost u kojoj živimo, gde to prosto čovek kalkuliše s takvim stvarima. Kako ćemo zapravo rešiti upravnike zgrade, jer znamo da se svi teško dogovaraju i oko
jednog sastanka, oko bilo koje akcije da urade u svojoj zgradi, oko zgrade, mislim da će i to biti jedan veliki problem ukoliko ne bude se izabrao iz redova stanara, hoće li opština ili neki drugi organ ima dodeljivati ljude koji će biti nadležni za njihovu zgradu. Pa to jeste, dakle, ovo rešenje koje je sada otišlo u Skupštinu jeste tako, dakle, da to profesionalni upravnik više nije obaveza, ali ga onda lokalna samouprava ga raspoređuje ako sama stambena zajednica ne izabere. Dakle, ako se iz redova stambene zajednice ne izabere upravnik, onda, dakle, opština ima i prava i dužnost da nametne neko ko je profesionalni upravitelj. A šta je to profesionalni? Profesionalni upravitelj je... Koji su kriterijumi za to? Da, pa to je jedna potpuno nova kategorija, mislim, dakle, to već postoji, ali sada se uvodi, dakle, to licenciranje. Privredna komora Srbije bi onda trebala, dakle, pretpostavljamo da drži neke kurseve i da izdaje licence za profesionalne upravitelje i, dakle, mislim, da i meni nije jasno, dakle, šta tačno to, koji je to set znanja za koji čovjek treba da bude licenciran. Da bi zvao ovaj servis za popravku lifta kad se lift zaglavi, pošto mislim da to je ono na šta se upravljanje i održavanje zgrade negde ovaj tako malo banalizovano, ali svodi. Ali u svakom slučaju, dakle, to jeste jedna, pa opet on kaže, dakle, to je to onaj isti model kao to, ono, uvodi se komunalna policija, dakle, to uvodi se novi sistemi naplate. Dakle, ono što je, gde država vidi prednost profesionalnog upravitelja, jeste u tome što on, dakle, će mnogo lakše da pokreće ove procese prinudne naplate. Dakle, to, kad ti ne daješ pare za ono, fond zgrade za održavanje, evo tebi izvršitelj da to naplati, pa sad ako nemaš pare, onda to ono, nosi već televizor ili kako to tačno izgleda. Ali da se vratim na samo upravljanje. Izvolite. Samo izvinjam se, samo prosto ovde moram, to je zapravo obaveza, to je ono što u zakonu razlikuje predsednika kućnog saveta koga su izabrali građani, što ga razlikuje od ovog profesionalnog upravitelja, to je da je profesionalni upravitelj dužan, protivnom će ostati bez posla, znači dužan je da utužuje stanare u situacijama kada ne plaćaju ove ili one obaveze, znači to mu spada u one njegove, to, taj prosto način razmišljanja zakonodavca u toj situaciji, da na taj način okreće ljude jedne protiv drugih i da stvara profesionalnom upravitelju, koji čak i da je najbolji čovjek na svetu, sa takvom obavezom i pretnjom da će ostati ovaj, bez posla ako ne krene okolo da uteruje dug ovaj stanarima, to je inače ono što je racija tog zakona, znači na toj stvari je verovatno najslikovitiji ta ono opšta atmosfera, situacija i kultura uterivanja dugova, utuživanja, a ne sad, ne znam, pokušaja da se ti problemi za koje Marko je lepo rekao, zaista postoje, da, zgrade su nam u groznom stanju, to je zaista tako, ali da se ne rešavaju na neki normalni način, na neki dogovorni način, da zajednica može da nastavi da postoji, a ne na ovaj način, ono, suvom represijom koji zapravo uništava tu zajednicu u čijem interesu navodno taj upravitelj treba da radi. Sada me jednostavno nije jasno, oprostite, nastavit ćete. Taj profesionalni upravitelj, da li to je njegovo zanimanje, on se samo time bavi ili je, recimo, službenik opštine, ali eto, bavi se i ovim. Ne, on se isključivo bavi. Da, dakle, to je sada... Zapravo, dakle, postojeće agencije za profesionalno upravljanje koje onda se angažuju. Dakle, to je radno mesto. To je radno mesto koje, dakle, čije je opis to, dakle, da je zgrada u dobrom stanju, dakle, da kada pukne cev, se zove onaj, dakle, to ko treba već da je menja, dakle, kada treba da se to namire ove dažbine, tipa to osiguranje, da je on taj ko administrira. Ali već to, dakle, da sam taj opis pukne cev, pokvari se lift, dakle, a neko ko, dakle, može da sedi, recimo, verovatno će, ono, u Svrljigu, dakle, najbliža agencija da bude u Nišu ili negde već tako, dakle, neko ko sedi u Nišu se bavi održavanjem vaše zgrade, dakle, to već dosta govori o tome kako to baš nije... Ne funkcioniš. Pa nekako da nije uverljivo na tom nivou.
Ali ono gde se ja nadam da će ovaj zakon dati dobar efekat jeste baš ta pretnja profesionalnim upravljanjem. Negde se nadam da kada to, vi ste sami rekli, toliko teško se ljudi dogovore, ali sada ako ne uspeju da se dogovore, dakle, postoji pretnja okupacijom, dakle, ono, postoji pretnja da ako se mi ne dogovorimo... Morat ćete da se dogovorite. Onda će, ne, onda će doći neko ko će dakle, da nam naplati debelo i ko će da nas drži u toj, ono, u toj poziciji da ako nemamo ovog meseca da damo za već koju dažbinu treba u tom trenutku namiriti, da nam onda kuca, dakle, to izvršitelj, kog isto treba namiriti, jer i on ne dolazi džabe. Džabe, njegov izlazak na teren da se plaća. Tako da u tom smislu, čini mi se da bi eto, dakle, to moglo biti pozitivan efekat dakle, profesionalnih upravitelja, da dakle, je ostavljen sada taj mogućnost da se ljudi ipak dogovore sami, pa da ne mora da angažuju nekoga sa strane. Pa da, odnosno da im sama lokalna samouprava angažuje nekoga sa strane. Dakle, to je čak to, ako sami ne izaberu, dakle, oni čak ne izaberu ni koga će sa strane, nego im lokalna samouprava, i to se zove prinudna uprava. Mislim, to je dosta slikovit jedan... To je ono, dakle... Nešto što je nametnuto, naravno. Pa da, to je ono, okupacione snage. Tako da, eto, dakle, možda u pokušaju da se to izbjegne, dobijemo ipak funkcionalnije skupštine stanara. Pa da, što da ne. Kako su vaše iskustva na terenu? Beograd je veliki grad, ali pristižu vam pitanja i ljudi se javljaju svih gradova, recimo. Govorimo sada o Nišu, pošto smo odatle sa tih prostora. Veliki problem jeste ta komunalna naplata, usluga... Ljudi su izašli na ulice, spremni su na sve to što se dešava da odgovore, jednostavno ne mire se sa tim. Problem već postoji, oni su ga definisali. Pa da, ali to je, dakle, to, mislim, problem je jako kompleksan, dakle, to, Ivan je već počeo, je deo tog problema sa time šta sve mi plaćamo kroz taj račun, pa dakle, tu su, dakle, taj propagande, to sa grejanjem je dodatni problem, dakle, to, Niš nešto plaća, koliko ja znam, skuplji gas nego što se kupuje na severu Evrope. Pritom dodatno, dakle, taj sistem grejanja je isto prevaziđen, dakle, to se, energenti se spaljuju da bi se napravila toplota, dakle, to prosto isto nije održivo, dakle, to obično, dakle, kako bi taj sistem trebao da funkcioniše, da koristi već neku toplotu koja izlazi iz drugih, to, recimo, fabričkih postrojenja, i da, dakle, to je onda jeftino grejanje. U tom smislu, dakle, taj sistem je jako kompleksan, i dakle, to udruženje predsednika Skupštine stanara je, dakle, to jako dobro seciralo šta se sve tu dešava, i dakle, to prosto zahteva jedan, dakle, to ono, ozbiljne rezove, za koje prosto to ova rotacija političkih partija, dakle, nevezano od toga ko dođe, dakle, prosto nije spremna. Jer... Mislite da se niko od njih ozbiljno ne bavi problemima koji se dešavaju tu? Pa, ali mislim da je prosto sistem je takav da ono što, dakle, partija treba nominalno da namiri, dakle, to resurs kojim ona raspolaže, jesu, dakle, ta zapošljenja u javnom sektoru, i prosto niko nema manevarskog prostora da to nešto, dakle, restruktuira, dakle, prosto to je, ono, i sad u Beogradu je verovatno situacija još i kudikamo bolja u odnosu na manje sredine, gde, dakle, to, ono, je pitanje izbora, je zapravo pitanje toga za, ono, zamenika direktora u lokalnoj školi, a ne nešto drugo. I u tom smislu, dakle, to nama treba, i u tom smislu su udruženje predsednika Skupštine stanara iz Niša je jako je efektno, zato što, dakle, zahteva to sistemske promene da bi, dakle, se te stvari uopšte načele. Vidjet ćemo, dakle, oni su dobili čak i praznu stolicu u nadzornom odboru Toplana, pa ih se ne zove da... Mi su ih ni pozvali, onda smo i mi sa njima razgovarali. Znači, sve se dešava pro forme. Pa, dakle, to jeste, ali, dakle, sad je to isto, dakle, vidjet ćemo, dakle, koliko će tako trajati. Ja sam negde optimističan da ta borba ima svojih efekata dugoročno, i da tu ne treba zapravo pristajati na sitne kompromise, nego prosto graditi nešto što će dakle, u nekom ipak doglednom vremenu dati suštinsku razliku. Mislim, da oni su rešeni, očigledno, to je retko dobro istrojeno udruženje u tome što radi u Srbiji, ne samo u ovoj oblasti, nego
nego inače i stvarno su pokazali jako puno puno problema. Sad, ovo što je Marko govorio, to je naravno tačno, nije sav problem javnih preduzeća u tome što se odlivaju sredstva za razne potrebe političkih partija. To je jedan od problema, ali to ovaj nije jedini problem. Sigurno da dobar deo toga zbog čega plaćamo tako skupe komunalne usluge kod javnih preduzeća jeste i prevaziđen, zastareo sistem odavno ne remontovan, znači sa gomilom tih realnih problema. Ono što je u stvari problem i što udruženje predsednika kućnih savjeta iz Niša jako dobro pokazali jeste da ne možemo mi da krenemo ozbiljan razgovor o tome šta je sa našim javnim preduzećima dok mi ne znamo tačno gde počinje problem neremontovane tehnologije, gde se nastavlja problem finansiranja političkih partija, a gde je neki drugi problem. Znači, prosto, ako mi nemamo sliku toga, onda ćemo ovako nagađati do veka. Ono što su oni i sa svojim poslednjim aktivnostima uspeli i što bi morao biti putokazi za druge sredine u Srbiji, jeste da tu situaciju javno učine vrlo jasnom, znači šta su zapravo problemi sa toplanama, prosto da bi onda građani mogli da rasuđuju o tome na koji način postupa lokalna vlast i prosto u buduće da donose svoje zaključke o tome i na izborima i van izbora. Problem jedino na taj način, ja sam siguran, a evo i kolege u Nišu su to i pokazale, da samo na taj način može da se reši. Neće nikada ni jedna vlast biti transparentna sama od sebe. Ona prosto, da od nje zavisi, ona nikad te odnose neće učiniti dovoljno transparentnim da bi građaninu bilo jasno šta on plaća i zbog čega to plaća. Znači, bez ovakvog jednog pritiska kao što su napravili ljudi u Nišu, i siguran sam da će i nastaviti i da će istrajati i da će taj problem sa sadašnjim ignorisanjem te prazne stolice, da će i njega uspeti da prevaziđe i da će ići dalje, bez takve jedne vrste pritiska ne možemo da očekujemo da će vlast početi da se ponaša na transparentan i na odgovoran način prosto sama od sebe i svog integriteta. Znači, prosto to traži aktivne građane, aktivne na način na koji su to ljudi u Nišu radili i na to im zaista svaka čast. Građanski aktivizam je naša jaka strana. Cela Srbija im se divi na tome, eto. I ne prvi put, zaista. Koje je rešenje? Koji je sledeći korak? Kako doći do rešenja? Ne samo kroz aktivizam, mora se razgovarati sa predstavnicima instituta. Pa sad, to je teško pitanje. Dakle, mi se jesmo okupili negde da se tim pitanjem bavimo. I sad, dakle, kao što smo rekli, dakle, to sad pokriva jako različite situacije od ljudi koji su pod pretnjom prinudne isele, do ovih što, dakle, to teško skrpe kraj sa krajem kao podstanari, do ljudi koji, dakle, to imaju problema sa velikim računima za grejanje i za sve drugo. U tom smislu, dakle, je to jako puno oblasti koje treba rešavati. Ja sam u jednom trenutku spominjao, dakle, ono to nešto gde se mi kao Kograd i grad kao najviše smo se angažovali, jeste, dakle, negde pokušaj rešavanja stambenog pitanja van ovih odnosa spekulativnih, odnosno, dakle, na koji način bi, dakle, to građani mogli sami da se udruže i da reše svoje stambeno pitanje. Jer, dakle, to ono, kad se pogleda cena stana, dakle, u njoj je, dakle, ono, ajde, pogotovo pre nego što je, dakle, izbila to kriza 2008. Ali preko 50% cene je bila, dakle, čista zarada investitora. U tom smislu, dakle, ako smo mi investitori, dakle, to već radikalno čini taj stan pristupačnijim. Pa i onda, dakle, to kao ako ga to sami projektujemo, dakle, radimo te jednostavne majstorske radove na njima, dakle, to isto na koji način možemo da umanjimo, dakle, i to kao kako organizujemo prostor, možda nam ne treba da imamo u svakom stanu gostinsku sobu, nego možemo da imamo dve nevezano, pa da koristimo po potrebi.
I u tom smislu, dakle, mi razvijamo taj model, mi zovemo to pametnija zgrada, kao to pametnije zgrada. Pametnije stanovanje. Da, da, pa da, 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 pošto, dakle, to pametno stanovanje je ovo, dakle, to su visoka tehnologija i to, ono, to, iz kola javite, ono, vašoj rerni da se upali, jer ćete sad da stignete, nama je negde to kao, ipak to, pametnije je da imamo, dakle, to, ono, i to su, pre svega, se radi, dakle, to, o međuljudskim odnosima, to je ovo što smo pričali i na zgradi, dakle, ako mi ne možemo da se dogovorimo, e pa onda će dođe ovaj da nam naplati to što je došao. U tom smislu, dakle, ono što negde mi se čini da je ono i rešenje za sva druga pitanja, jeste to da se mi okupimo i vidimo kako ćemo. I recimo, dakle, to super, ono, sa ovim prinudnim iseljenjima, negde jako dobro, mislim, jako se lepo manifestuje, da kada ljudi imaju to mrežu solidarnosti gde, dakle, ono, dolaze jedne i druge da brane od prinudnih iseljenja, onda prinudnih iseljenja nema. Čim je, dakle, neko ostavljen da bude sam sa sobom, to se jako lako na loš način. Naravno. Da, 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 da. Na njegovu štetu. Pa da, da. U tom smislu, dakle, ono, dakle, ja ne znam šta su rešenja, ali znam, dakle, da do njih dolazimo tako što dakle, se okupljamo i, dakle, radimo na, dakle, stvaranju nekih drugih struktura. Pošto, evo, to kao što smo sad, na primjeru, toplane videli, dakle, ove su, ono, toliko zarđale da tu neće... Remont neće pomoći. Ne, pa, mislim, da, nije, da, svakako nije jednostavan remont. Hvala vam puno što ste bili naši gosti, što ste bili gosti televizije Laser, što ste iz Beograda čak došli da razgovaramo o ovome što je veoma važno i što će se dešavati u ovoj godini. Mi ćemo, naravno, i dalje biti u kontaktu i pričati o svemu i obaveštavati naše gledaoce.